Svačiji doživljaj realnosti je drugačiji, pa tako se i neprijatnosti u okviru te realnosti razlikuju od osobe do osobe. Ali postoje neki univerzalni uzroci, vezani za samu prirodu realnosti i čovekov odnos prema njoj. Anksioznost se najčešće definiše kao stanje pojačane brige, nervoze i nesigurnosti usled nekog važnog događaja koji osoba percipira važnim u svom životu, a za koji nije sigurna kako će se krajnji ishod odviti i na koji način će sve to da se izdešava i da ispadne, i to je stvara taj osjećaj neke nesigurnosti, nelagode i zabrinutosti koja je pojačana. U ekstremnijem obliku, koji se često javlja u savremenom svetu, dešava se u vidu osjećaja pojačanog straha, za koji ne znamo odakle dolazi i nismo sigurni šta ga izaziva. Jednostavno se osjećamo kao da nas nešto jako brine i plaši, ali to nije u našoj svesti. Već kao da je taj strah nešto suptilno, čega nismo svesni, ali na telesnom i mentalnom nivou deluje na nas tako da nam je neprijatno i da imamo osjećaj kao da želimo da izađemo iz situacije, da nam ne bude više tako. Jednostavno osjećamo se loše i nije nam jasno šta nas to tačno brine i plaši u potpunosti. To je klasičan produkt savremenog života gde postavljamo što sami sebi, tako i drugi ljudi nam postavljaju očekivanja koja nisu uvek ono što je u skladu sa onim što mi smatramo da jeste, i tu se stvaraju mnogi konflikti, spoljašnji ili unutrašnji. I ti konflikti u stvari koji su nerazrešeni često izazivaju anksioznost, jer često osoba se osjeća ili možda stvarno nije, kao da nije u poziciji, ili se osjeća kao da nije u poziciji, ili možda stvarno nije u poziciji da taj konflikt razreši, i onda se to javlja ne samo kao anksioznost, nego ispoljava se na psihološkom planu osobe u različitim oblicima, i kao agresija i kao razne druge neke stvari, paranoje. Ali anksioznost je nešto što je najčešće, jer većina ljudi imaju te neke normalne vrednosti u tim nekim kategorijama, nisu uglavnom previše daleko u jednoj ili drugoj polarnosti na tim skalama nekim što se tiče emocija i određenih karakteristika ličnosti, tako da većina ljudi zapravo doživljava to kao anksioznost. Iako na izgled nismo sigurni odakle naša anksioznost dolazi, u većini slučajeva, svi putevi anksioznosti vode u jednom pravcu, a to je strah od nepoznatog. Kada osoba nije sigurna u nešto, nije sigurna u neki ishod ili nije sigurna šta se tačno dogodilo, nešto je nepoznato, na podsvesnom nivou to u njoj izaziva veliki strah, zato što ona osjeća kao da gubi kontrolu, iako je nikad nije ni imala, ali ona se u tom momentu osjeća jer joj nadolazi nešto nepoznato, neko novo iskustvo. Ona se osjeća kao da gubi kontrolu, a samim tim u njenoj glavi ona to povezuje kao povećanu verovatnoću neželjenog ishoda. Jer svi mi nekako duboko u sebi mislimo da kada nešto znamo, kada nam je relativno nešto poznato, osjećamo se sigurnije i kao da nam je samim tim i opstanak sigurniji, jer na taj način u suštini ljudi funkcionišu kada znaju gde je hrana ili kada znaju ko im je prijatelj, lakše im je da prežive u ovom svetu, i to nisu nužno loše stvari, ali kada čovjek nema da brine, kada se ne suočava sa nekim egzistencijalnim brigama, kada živi relativno neki život koji je okej i nema te neke primalne probleme, uvek postoji i dalje taj neki alarm i mehanizam koji nam govori iz podsvesti šta je negde potencijalna opasnost,
šta je ono o čemu treba razmišljati da se nešto ne bi previdelo, da bi se na najbolji mogući način nešto realizovalo. I sve te brige se onda sa tih nekih egzistencijalnih problema koji bi bili da nemamo što da jedemo, naprimjer da nemamo krov nad glavom ili nešto tako, svi ti problemi se prenose zapravo na neke mnogo, sad to je sve relativno, ali da kažemo sitnije kao stvari i onda, ne znam, brinemo šta neko misli o nama ili ne znam da li ćemo se izblamirati nešto, što god blam bio, ja ne znam šta je to u mom rečniku ne postoji, ali neka bude, ajde, tako nešto, ili ne znam, plaši nas da se nešto ne dogodi loše, ali ne znamo šta, ili jednostavno osjećamo nešto u vazduhu, neku lošu energiju, ali ne znamo odakle ona dolazi. I tako to ide i ako se to tako pusti, bez da se na neki način sa sobom razreši i osvesti, to može da dovede do ozbiljnih nekih stvari, čak i anksioznih napada i to može zaista da naruši kvalitet života osobi i mislim da je to nešto što bi trebalo makar osvestiti kako bi osoba znala šta se u tom trenutku kada doživi tako nešto ili kontinuirano doživljava šta se događa i da bi znala na neki način u tom trenutku da se izbori sa time. Naravno, anksioznost nije nešto sa čime potpuno možemo da se izborimo i da se to nikad više ne vrati. U većini slučajeva će se to eventualno javiti ponovo u nekom drugačijem obliku, drugačijem životnom periodu, kad se događa nešto novo, što nam je opet nije poznato, sa čim ponovo moramo da nalazimo načine da se izborimo. Ali uvek to neko znanje o tome šta je to i da je to nešto što je emocija koja ne može da nas povredi, koju možemo da prihvatimo i da je na taj način i otpustimo, tako što dozvolimo sebi da osjetimo, tako što razumemo šta je ona, zašto se javlja i kako da na neki način iznivelišemo tu energiju, tako da možda čak ne samo da prevaziđemo to u tom trenutku, nego i da jednostavno nam bude lakše da prihvatimo iako ne možemo da prevaziđemo, znajući da to nije ništa sad ekstremno strašno i da ćemo preživjeti, da je to jednostavno stanje ljudske svesti u ovom materijalnom životu u odnosu na neka dešavanja i da se povremeno javlja neka distorzija kao što je anksioznost ili bilo koji mentalni problem. U ovom videu pričat ću vam o 3 koraka koje se zasnivaju na promeni načina razmišljanja, koji meni pomažu u situacijama kad se osjećam anksiozno. Ja sam veoma anksiozna osoba, vrlo jako anksiozna. Tako da meni ti koraci pomažu, nadam se da će i vama pomoći, a kasnije ću vam ispričati nešto što mi se dogodilo, što me jako trglo nedavno iz jednog anksioznog napada. Prvi korak je observacija ili introspekcija, to jest mogućnost da sagledamo sebe izvan sebe, kao da gledamo nekog sa strane, nekog našeg poznanika ili prijatelja. Zašto je to važno? Jeste da se odvojimo od tog iskustva i da ga ne shvatamo kao da je to prvo nešto lično, drugo nešto nepromenljivo, kao neki deo naše ličnosti. Ne, nije, to je samo stanje u kome se trenutno nalazimo, emocija koja je tu da nas nečemu nauči, na nešto nam ukaže i prođe kroz nas. Ako mi ne dopustimo sebi da to osjetimo i istražimo unutar sebe, ali izvan sebe, nećemo je prevazići, jer to nam je dato da bi se mi sa nečim suočili, da bi nešto otkrili ili da bi se izvadili iz neke situacije koja nije dobra za nas, a mi intuitivno osjećamo da ta situacija nije dobra za nas. Šta mislim pod observaciju u širom smislu jeste da učimo što više o problemu koji imamo. I ovo nije samo vezano za anksioznost ili za bilo šta. Kad god imamo problem sa nečim, sa depresijom ili bilo čime, uvek pomaže da čitamo o tome, da skupimo informacije o tome, da shvatimo u stvari kako da se izborimo sa tim problemom, da posmatramo sebe, da vršimo lično istraživanje, naprimjer, da vidimo u kojim situacijama mi se javlja anksioznost. Da li mi se pored samo određenih ljudi javlja anksioznost? Možda ti ljudi nisu moji prijatelji zapravo. Možda ta neka osoba nije osoba za mene ako se ja osjećam kao da ne mogu da budem ono što jesam pored nje.
Da li možda to nešto oko čega brinem mene zapravo životno ugrožava i da li je to sve zapravo toliko strašno koliko se meni čini da jeste, ili ako se pak osjećam anksiozno, a ne znam odakle to dolazi, da probam da posmatram sebe, u kojim situacijama u životu mi se to povećava, u kojima smanjuje, šta je ono što mene čini da se tako osjećam i da li ta anksioznost meni ima nešto da poruči, kao na primjer da možda nisam u dobrom okruženju, da možda ne preduzimam dovoljno akcije povodom nekih stvari koje želim da uradim. Uvek je u pozadini toga nešto što možemo da izvučemo i da iskoristimo zapravo tu anksioznost da bi sazreli kao osoba i možda se izvukli iz nečega što nam ne odgovara i otvorili prostor u svom životu za nešto što je zapravo ono u čemu ćemo se mi osjećati autentično i kao ono što jesmo i kao da smo na pravom putu. Drugi korak ili decentralizacija. Predaja iluzije o kontroli i pomeranje tačke kontrole sa sebe i sa ja apsolutno moram sve da kontrolišem, ako ja nešto ovo, onda će ono tamo postoje stvari na koje mogu da utičem, postoje stvari na koje ne mogu. Sve je to deo života. Ja ću da probam da prepoznam šta je ono na što mogu da utičem i šta je ono na što ne mogu, da bi onda ono na što ne mogu da utičem prihvatila. Dakle, prihvatim to na što ne mogu da utičem, probam neko da se pomirim sa time, da razrešim taj unutrašnji konflikt sa sobom, da moram apsolutno sve da kontrolišem, da shvatim da postoje sile veće od mene, da postoji božanski dizajn kog ja nisam svesna ni jedan mali delić i koji sve to ordinira i orkestrira i možda ja ne znam šta je najbolje. Možda baš to što ja nemam kontrolu nad tim stvarima je dobro, jer da imam kontrolu nad tim stvarima ja ne bih znala šta da uradim ili bi uradila nešto katastrofalno i onda jednostavno nekad treba pustiti život da te iznenadi i da vidiš u stvari šta taj manje kontrole zapravo može tebi dobro da donese, a i ako je to nešto percipirano kao negativno, opet to je sigurno neka lekcija koja je neophodna našoj duši da bi se očistila. A ono što mogu da kontrolišem, jednostavno potrudim se da napravim neki plan koherentni, koji je u skladu sa onim što ja smatram da treba, što mi je potrebno u ovom periodu života da razrešim, napravim konkretne neke korake koje mogu da preduzmem povodom tih nekih stvari koje želim da uradim u životu ili šta god i na taj način onda zapravo preuzmem odgovornost za stvari koje su u moje moći, umjesto da prebacim odgovornost na okolnosti koje ne mogu da kontrolišem apsolutno i da se opterećujem oko toga što je sve nesigurno i nikad ne znam da li će nešto eksplodirati, da li će pasti meteor, da li će pasti bomba ili šta već. Jednostavno to su neke stvari na koje mi ne možemo da utičemo i ni ne treba da razmišljamo o njima kao da je to nešto što uopšte postoji, jer očigledno se nije desilo i samim tim život u momentu je nešto ka čemu bi ipak trebalo mnogo više da se stremi, jer to šta će biti sutra i šta je bilo juče, to su stvari misteriozne. Čak ni ono što je bilo juče mi nismo sigurni da li je to zapravo tako bilo kako jeste, a ono što će biti sutra niko ne zna, ne znamo ni da li će biti sutrašnjeg dana, tako da jedino što imamo je ovo danas što nas dovodi do sledećeg koraka. Unifikacija. Znam da ovi nazivi zvuče jako smešno, ali to je nešto što mi je bilo tako kao cool da ih nazovem tako. Unifikacija bi bilo kao neko ujedinjenje, odnosno ujedinjenje zapravo svih trenutaka u jedan sadašnji trenutak. Mi uvek nekako živimo u toj predrasudi da život čine određeni veliki događaji i trenuci, ali zapravo kada malo bolje razmislimo o tome, život je jedan produženi moment koji večno traje i završava se tu gde se završava naša svest. I
ako se odaljimo od tih nekih svojih umišljenih stvari, ne znam, sutra je ovaj rođendan, juče je bilo ono, tamo se desilo 5. februara to i to, i kad zapravo sagledamo realnost onakvom kakva jeste, shvatit ćemo da jedino što mi zaista znamo i što osjećamo i što možemo da uradimo nešto povodom toga je ovo sada. I to je na neki način, za ovaj korak je neophodna promena u razmišljanju, konkretno promena koncepta vremena i shvatanje da linearno vreme jeste na neki način koncept koji pomaže da se snalazimo u okviru nekih oblasti u životu i pomaže nam da nešto izračunamo, da isplaniramo i organizujemo, ali što se tiče ovih nekih mentalnih stvari, ume da izaziva dosta stresa i anksioznosti, jer uvek nekako smo, ne znam, ili razmišljamo šta je bilo, ili se fokusiramo šta će biti sutra, kako će, šta će, i onda nam to zapravo stvara tu tenziju, tremu, nervozu ili šta već, anksioznost. Ali zapravo, ono što možemo da uradimo je da potpuno prihvatimo sadašnji trenutak i da uradimo ono što možemo u sadašnjem trenutku da bi učinili naš život onako kako mi mislimo da treba da bude, sa informacijama koje do sad imamo, jer je to naše maksimalno znanje u sadašnjem trenutku, da oprostimo sebi što možda ne možemo sve i odmah i da korak po korak, lagano, polako rešavamo sve što imamo i da nekad jednostavno uzmemo vremena da se opustimo, da zastanemo na trenutak, prolazimo na primjer ulicom, šetamo, pogledamo malo u ptice, u drveće, u ne znam, nešto što nam je zanimljivo, neki zanimljiv plakat, malo tako budemo više tu. Naprimjer, koliko znam, ljudi idu ulicom i konstantno pričaju na telefon ili tako nešto. Jednostavno, zašto ne bismo probali malo više šta god da radimo to sa pažnjom. Ako kuvam kafu, da gledam tu kafu, da je mešam polako, da stavim nameru u nju, da to bude najbolja kafa do sad. Možda neće biti, ali ja to bar sam pokušala. Da probamo malo da se igramo sa realnošću, da eksperimentišemo, da gledamo realnost kao naš prijatelj, kao da je to naš prijatelj koji nekako tu je i omogućava nam ovo postojanje i drži nas da budemo individua, jer smo uvek u odnosu na nešto i mi postojimo zahvaljujući cijeloj toj realnosti, a mi smo toliko nekad nezahvalni i u strahu da će nešto iz čega smo nastali da nas ubije, a u stvari time ubijamo sami sebe i taj moment koji može da bude nešto prelepo i jedan dan koji je, na primjer, napraviš sam sebi da ti je užasan, može biti dan u kome sam sa sobom razgovaraš o nekim stvarima, napišeš nešto, uradiš nešto zanimljivo, odeš na neko mesto na koje nisi bio, jednostavno pogledaš taj svet očima deteta. Jer ima nečeg u tome zaista. Kada se postavimo tako kao da je svaki trenutak koji nam se događa sada potpuno novi trenutak. Bez obzira što smo tom ulicom već prošli, bez obzira što smo se već videli sa tom nekom osobom ili bili na istom tom poslu, uvek svaki trenutak je potpuno jedinstven i nikada se nije desio ranije i nikada se više neće ponoviti. Zašto da ne pružimo šansu da ga upoznamo? Da upoznamo život na nov način iznova i iznova kroz svaki sledeći trenutak. I to definitivno umanjuje anksioznost, jer zapravo shvatiš da je to jedna plovidba i da to samo tako teče i da je to jedna jako lepa stvar i da je sve zapravo na neki način ok i bezbedno i čak i neke loše stvari, to je sve deo jednog. I ništa nije ultimativno dobro ili loše, već jednostavno sve je deo jedne realnosti i svi smo tu nekako zajedno i kad već ne možemo da utičemo na neke stvari, zašto jednostavno ne bismo samo uradili one stvari koje možemo sada, danas, u ovom momentu i u svakom sledećem uradimo ono što je do nas, da budemo najbolji mogući u tom trenutku koliko nam je to dato, a ostatak prepustimo Bogu, realnosti, životu, da nas iznenadi i da vidimo šta je sledeće, šta je nešto što može da bude. Ajde da vidimo šta sve može da se desi.
Ja sam tako jedno vreme išla kao ajde, želim nešto zanimljivo. Daj mi nešto. I davao mi je. Stalno. Sinhroniciteti, bukvalno svašta. Znači jednostavno, kad uđeš u tako nešto, dešavaju se nevjerovatne stvari koje možda nisu dostupne kada stalno nisi u momentu. Kad si u momentu, kad si nekako probaš da se opustiš o tome i da prihvatiš sve što ti dođe, dolaze nevjerovatne stvari. Bukvalno, znači, vidiš osobu nakon što si pomislila na nju, vidiš neki broj koji si sanjao, lupam sad, bukvalno tako nešto. To su sinhroniciteti, u suštini to je jedan onako sloj toga svega, ali postoji mnogo stvari koje mogu da se dogode na jako zanimljiv način, da se sve to poklopi i da ima smisla. Ali smisao je tu u životu i ljudi ga prepoznaju samo ako žele da ga prepoznaju. A smisao može biti nekako tu negde kod nas blizu, ali da mi jednostavno, iako je smisao tu nama i sve vreme je dostupan, često ljudi jednostavno izgube zbog nekih loših situacija koje su im se dogodile u životu, izgube veru u smisao i da smisao postoji i da se stvari nekako sve dešavaju s nekim planom, nego jednostavno tako počnu da misle da je sve random i samim tim što više veruju to, život im sve više postaje random i upadaju u tu neku monotoniju i onda počne sve što je neobično, što je drugačije od toga što oni doživljavaju svaki dan, da ih plaši i na neki način i sami sebe stavljaju u te situacije. Ali ako razrešimo nešto od toga, to može zapravo da nam otvori prostora za nevjerovatno iskustvo ovog života koji imamo samo jedan i lepo iskoristiti tu mogućnost. I za kraj, jedan mali story time. Bila sam na svirci nedavno u drugom gradu da se vidim sa prijateljicom koju nisam videla jako dugo jer ima malo dete i uglavnom život. Ona je u jednom daljem još gradu, ali je došla tu na vikend i trebala smo se vidjeti i bila je pritom još i neka svirka. I ja sam otišla tamo, a ja sam se inače malo povodom tih izlazaka i tako toga, za razliku od ranije, malo sam se zbabila i u suštini kad god odem negde, nekako kao da ne želim da budem tu i kao da sam zapravo ispala iz tog trenutka da zapravo, ako sam već odlučila da odem negde i da se stavim u tu situaciju, da jednostavno prihvatim što god da mi dođe. Ne, ja sam se ogradila i ja sam se osjećala anksiozno i, nisam znala zašto, bila sam samo kao previše je ljudi sa čudnim frizurama oko mene, ne mogu bukvalno i tako sam želela da budem, ne znam, na nekoj travi i da razmišljam o nečemu potpuno drugom i da se bavim nekim drugim stvarima, a ne da slušam tu muziku sa brdo pijenih ljudi i tako to. Da, umem ja da budem malo tako judgmental, iako sam svesna toga da to nije dobro i da ja nisam najpametnija i najbolja na svetu, ali opet ljudi se uvek bore nekako sa tom nekom dozom gordosti koja je njima data na neki njihov način. I tako sam se ja osjećala loše. I u jednom momentu, posle par sati, sedim ja tako u tom svom ćošku i jedva čekam da odem odatle. I dolazi neki lik, ogroman bukvalno, znači presmešan, ne naravno na loš način, nego kao jednostavno njegov prostor koji je on zauzimao je bio nekako, davao je još dodatno na slatkoće onoga što on radi. On je došao i bukvalno tražio nešto i našao je ranac, svoj ranac i bio je kao, sve je tu. I on se toliko oduševio što je našao sve u rancu, da je mene obradovao i moja anksioznost je samo nestala. Toliko se lik obradovao što je našao ranac da sam ja došla kao, da, život čine male stvari, bukvalno. Život je tu, sve je tu. Bukvalno podsjetio me zapravo, moja podsvest je mene kroz njega podsjetila na nešto što sam ja već znala, ali zaboravila, jer mi ljudi smo bića zaborav, da je sve već tu. Nema potrebe da sad želimo, dok smo ovdje, da budemo negdje drugde, da radimo nešto drugo, jer da je tako trebalo, to bi se izorganizovalo, mi bi to izorganizovali, nešto bi se izdešavalo
uvek postoji razlog zašto smo trenutno tu gde jesmo, radimo to što radimo ili nam se dešava to što nam se dešava. I uvek to vodi do nečeg što je zapravo tako treba da bude. Ja se ne razumem sad, taj neki bog ili šta već koji piše kod, ceo taj sistem, šta već on planira i ne znam šta promisao, i ja ne znam šta on tačno konta, ali definitivno lik zna šta radi i lud je na svaki mogući način i samo nekad treba verovati da će ta vožnja biti brutalna. Znači, taj život samo nekad treba pustiti da vidiš šta će da se izdešava. I uraditi naravno što je do tebe, ne treba se sjetiti kao sve će mi pasti s neba, ali nekad se treba otvoriti i vidjeti šta sve to može meni da donese i svaku situaciju ne gledati previše polarizovano, ovo je dobro, ovo je loše, nego šta mogu i dobro i loše da naučim iz ovoga, šta mogu da izvučem, a šta jednostavno treba da naučim da prihvatim. Tako da, kad god ste anksiozni, imam samo jednu stvar da vam kažem. Sve je tu. A gde ste vi? Da li ste vi tu? Proverite malo. Opipajte da li ste tu. Možda niste tu. Možda ste tu samo telom, a vaš um je negde drugde i to vam stvara anksioznost. Ali kad biste se vratili od tamo negde drugde, prvo u um, pa iz uma u srce, jednostavno biste shvatili da je sve zaista tu. Da nikad nigde nije ni otišlo i da nikad nigde neće otići. Jer sadašnji trenutak je sve što postoji i trebalo bi da ga iskoristimo na najbolji mogući način u ovom životu, jer ja tako kažem. Dobro, uglavnom to je to. Sve je tu. Sve je tu. Sve je tu. Sve je tu. I sve je savršeno baš tako kako jeste. I eto, to je to. Nadam se da mi pomogao ovaj video bar malo. Ako nije, napišite mi, znači bukvalno si glupa i ne znam što pričaš i kao šalim se naravno. Ali nadam se stvarno da mi je ovaj video pomogao i da ste nešto naučili iz njega. Pišite mi šta vi mislite o tome i kako se vi borite s anksioznošću ako je uopšte imate. I vidimo se u sljedećem videu.